Malo e, može, gore. Veži ga, veži ga. Idemo izvući Rakovicu, jeste spremni, može. Na 3, 4, sad. Šta je ovo, Mirza? Joj, Mirza, šta je ovo? Podiže se, ne mogu vjerovati šta se dešava. A kako ovo izvući? Ljudi, pa ne možemo izvući. Joj, preokrene se. Pomagajte, drugovi, šta se dešava? Ljudi moji, Skola, pazi glavu, ej, izgubit ćeš glavu. Vidi ovo, a gle iznutra kak izgleda. Izguraj me malo, ovo nije izvlačenje Rakovice. Ovo je katastrofa, spašavanje Mase i Fer. Evo ga, evo ga, još malo, još malo. Aj mir za glas ako ide. Jo. Šta je ovo, ljudi moji? Gle ovo. Ode na glavu. Šta je ovo, Mirza? Mirza, šta je se dešava? Nemoj nazad, čekaj da odvežemo. Evo ga, izvukli smo ga jedva. A joj, gle što smo ga ugrebali sa strane. Sve je skroz Rakovica ogrebana, nov traktor. Glavno da smo mi njega izvukli, ljudi. Stisnite like ako želite gledati još izvlačenje traktora iz jezera.